Moj najveći uspeh sa LGND programom bio taj što sam za 2 meseca uspeo da oslabim 10 kg hodanjem i režimom ishrane i što sam postigao to da se jako dobro osjećam, da jako dobro funkcionišem i da sve svoje zadatke i obaveze sa lakoćom obavljam. Zdravo svima, moje ime je Filip Cekić, po zanimanju sam konobar. U početku jeste, ali posle nedelju dana je ušlo u naviku i jednostavno sam se stopio sa svim time i postalo mi je laganica. O Nebojši mogu kažem da je sjajan momak, da zna šta radi, da jako puno voli ljude i željen je da pomogne i da svakome izađe u susret, tako da za toplu preporuku svima koji se zanimaju za ovaj program. Sam program bi preporučio zašto je zaista fantastičan, zato što uz minimalno truda i napora možete da svaki dan izdvojite 15 do 20 minuta da nešto postignete, malo korigujete ishranu, izbacite sve nezdrave namirnice i iako je prvih 7 do 10 dana malo teško izbaciti taj skrob i ugljene hidrate, vidjet ćete da ćete početi sami sjajno da se osjećate i neće vam predstavljati problem.